Ako je neko zaslužio da ga isprozivam, ako je neko zaslužio da ga javno pljujem, ako je neko zaslužio da ga mrzim, onda je to on. U stvari nije on, nego ona. I čao svima ljudi, moje ime je Cone i kao što vidite u naslovu, danas ćemo da rentujemo nekog. Video sam da neki od vas ne znaju šta je rent. To vam je kad ne želite da se svađate uživo, nego jednostavno hoćete preko interneta da se svađate sa nekim, tako da svi gledaju vašu svađu i to je svima zanimljivo i tako dalje. I eto, pošto ja nikada nisam svađao ni sa kim preko interneta, odlučio sam malo ja da se svađam s nekim preko interneta, da skupim preglede i tako. Tako da danas sam odlučio da vređam ni manje ni više nego zimu. Sigurno ste čuli za to glupo godišnje doba kada padaju neke bele stvari sa neba i ne možete da izađete napolje kada želite. Sigurno ste čuli za to glupo godišnje doba zbog koga kada želimo da izađemo napolje po danu ne možemo, jer mrak pada u 5, a ne u 9, kao na leto. Znate ono godišnje doba kada želite da izađete napolje da trčite, ali vi padnete, zato što je led i vi se okliznete i BAM! A, polomio sam nogu! Znate ono kada sređujete frizuru jako dugo vremena da biste izašli negdje i kasnije da bi vam ljudi pohvalili tu frizuru, ali napolju pada sneg i vi morate da uzmete kapu da stavite na glavu jer pada sneg da se ne biste prehladili, i kada stignete na tu žurku zbog koje ste sređivali kosu, vaša kosa izgleda ovako! A da ne govorim što stalno moramo da nosimo ove kišobrane. Ili da kažem snegobrane. Ili na primjer krenete u teretanu i sredite vaše telo da ljudi vide da lepo izgledate, da trenirate, super i to. Ali pošto je zima vi ne možete da pokažete vaše izgrađeno telo, nego morate na sebi da nosite ceo orman da vam ne bi bilo hladno. E, čao ljudi, ja došao iz teretane, znate, idem već 5 mjeseci. Jel se vidi, a? Vid leđa. A postoji i ono zlatno pravilo za sneg, a to je da kada smo u školi, vreme je super, razumete, možete se krećete svuda, ono brzo stigneš do škole, od škole do kuće, od kuće do škole i sve to super, ali kada krene zimski raspust, onda počne da pada sneg, da napada 2 metra snega i da ne možete ići iz kuće 15 dana. I onda opet škola. Kada je leto, mi smo u krevetu samo kada spavamo, ali zato kada je zima, mi smo u krevetu iz više razloga. Apće! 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 A, boli me glava. I to su samo neke od stvari zašto provodimo vreme u krevetu zimi, umjesto da izlazimo i družimo se s drugim ljudima. Tako da zaključak ovog klipa, poenta ovog klipa je da toliko mrzim zimu da sam odlučio od danas da proglasim da je leto. Nema veze što napolju pada sneg, nema veze što je napolju hladno. Ja ću danas da se obučem za bazen i idem napolje. Ne zanima me ako ću da se prehladim. Barem neću u školu. Samo hoću da pokažemo zimi da smo jači od nje. Da ne može da nas drži u kući koliko ona hoće. Da ne može da nas drži tužnima koliko ona hoće. I da ne može da bude hladna koliko mi možemo da budemo hot. Tako da dosta pričanja. Idemo na bazen. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, lajkujte ga. I eto, napišite mi u komentarima šta vi mislite o zimi. Da zima ima YouTube kanal, sad bih vam rekao da idete da vidite lajkujete klipove. Ali pošto nema, ne mogu. Tako da ću da vam kažem da idete da lajkujete moje klipove. I ako niste, stisnite ono subscribe dugme i ono zvono pored njega. I eto, uživajte mi u ostatku dana.
Mi se vidimo u sljedećem videu uskoro. I...